Boro, dobro jutro, pozdrav tebi. Na početku jedan mali test za tebe i za naše gledalce. Kengiro, da li znaju ko je Kengiro Azuma, Dominique Labovier, Claude Lost, to su inače čuveni skulptori iz Japana i Francuske, čije su dela decenijama krasila park 1. maja, a od pre 7 godina ulepšavaju ovaj naš trg ovde u centru grada. Dakle, danas otvaramo temu u jutarnjem programu. Da li postoji šansa da se još neka skulptura izmesti iz parka 1. maja i ulepša prostor u gradu? Sa nama je Radmila Vlatković, istoričar umetnosti, direktorka galerije Čedomir Krstić, koja je inače godinama, da kažemo, vodila evidenciju i radila je i knjigu o umetničkoj zbirci, o bogatoj umetničkoj zbirci 1. maja. Radmila, dobro jutro. Dobro jutro svim gledalcima televizije Pirot. Ovde su na trgu tri skulpture ovih vajara o kojima sam ja malo pre rekao. Oni su godinama ulepšavale park u 1. maju. 1. maj više nije kao što je nekada bio. Od pre 7 godina, zahvaljujući gradskoj upravi, sradnji sa 1. majem, ovde su znači tri skulpture ovde na trgu. Da li, po vašem mišljenju, kao istoričar umetnosti, postoji neka šansa da se još neko delo izmesti, odnosno neka skulptura, na neki gradski prostor? Ovo je pravi potez gradske uprave što se toga tiče i zaista nam je trg ulepšan sa ovim skulpturama i moja je želja, ja sam više puta upozoravala da bi trebalo svakako učiniti neki napor da se još neke skulpture iznesu iz prvomajske zbirke, s obzirom da grad širi svoje parkovske površine, dakle ima prostora, ima mesta da one ulepšaju i ostale zelene prostore u gradu. Možemo da kažemo, recimo, prelepi park na Kaleu, jedna od lokacija. Svakako jedna od lokacija, tu nam je i prelepi kej, tu su parkovi u drugim naseljima, Tigrovo naselje, Tanasko Rajić, ima zaista lepih površina gde svaka skulptura koja je uglavnom u mermeru i u bronzi može da ulepša ovu zelenu površinu. Mogu da kažem da 1. maj je imao 33 skulpture od 174 umetnička dela, da skulpture su zaista predivne. Nedavno je bila još jedna procena umetničkih dela 1. maja, što je jedan zadnji pokušaj da se ponešto iz 1. maja iznese i ustupi javnosti na uvid. Kad su pre 7 godina ove skulpture ovde postavljene, vi ste tada nama rekli da je zaista to lepo da se ukrasi ovaj prostor, tim pre što ove skulpture mogu da vide i turisti mnogo više nego što su recimo nekada ranije vidjeli u 1. maju. 1. maj, kao što sam rekao, nije više onaj 1. maj i nema više kulture rada. Da pomenemo, Radmila, neke od tih značajnih imena čije su dela krasila park u 1. maju. Pa mogu da pomenem, osim ovih što su sada pred nama, da u 1. maju se nalazi još Dušan Žamonja, Jovan Kratohvir, Jovan Soldatović, tu je Jovan Lisičić, Dragan Mile Usnić, Milena Lah, Mateja Vuković, zaista jedna velika plejada značajnih ne samo srpskih i eks-jugoslovenskih umetnika, već svetskog ranga, i ovo je za Pirot kao grad još jedna vrlo značajna turistička destinacija, s obzirom da više je nemoguće ući u prostorije, odnosno u park 1. maja. Znači, u gradu bi bilo vrlo značajno da turisti koji dođu, da pored Ćilima, Kačkavalja i svih ostalih brendova, da zaista vide umetničku zbirku 1. maja. Šta biste vi, da kažemo, preporučili gradskoj upravi kao stručnjak, koja bi od skulptura mogla da ulepša, recimo, neke od parkova u gradu? Pa svakako Dušan Džamonja, Matija Vuković, Jovan Kratohvil, tu je i Nebojša Mitrić, Jovan Soldatović, zaista su to značajna dela. Njima je potrebna, da kažem, i određena konzervacija i restauracija, ali to je sasvim nebitno u odnosu na ono što bi grad dobio time. Pre 7 godina ste također nama rekli u izjavi da je malo gradova u Srbiji koji imaju, da kažemo, skulpture u parkovima u gradu i da Pirot na neki način
pomalo liči na Aranđelovac, na čuvenu smotru Mermer i Zvuci, odakle je uglavnom 1. maj nabavljao ove skulpture. Da, svakako, 1. maj je uglavnom imao tu saradnju sa Aranđelovačkom smotrom Mermer i Zvuci i mnoge dela su stigla odatle. Neke su i replike, u stvari da kažem da su tri skulpture u stvari original, tako da se jedna skulptura od ovih koje se nalaze u 1. maju nalaze u Aranđelovcu, negde u beogradskim parkovima i Pirot bi bio znači treća jedna destinacija gde se nalazi recimo Nebojša Mitrić, gde se nalazi Jovan Soldatović. Jovan Soldatović je u Novom Sadu, ali zašto ne i u Pirotu, i čini mi se da je to jedna prava stvar i lokalna samouprava bi morala da učini zadnji napor da se to svakako postavi u gradskim parkovima. Evo Radmila, neka bude to ideja galerije, odnosno tebe kao stručnjaka i nas televizije Pirot, da čuju gradski oci i da neku skulptura zaista dislocira i ovde u centar grada. Hvala što si bila gost našeg programa i nadam se da će pored, dakle, skulptura Žena i muzika, Zec i Suza i još neka skulptura ulepšati neki park u Pirotu. Svakako, meni bi to bilo zaista drago kao stručnjaku, kao istoričar umetnosti, ja nadam se i svi ljudi koji žele da vide nešto lepo i da dožive nešto lepo, a skulpture i umetnička dela su upravo prava stvar. Hvala. Eto, Boro, čuli smo, zaista neka bude ovo još jedan put da naglasim ideja i galerije i Radmila Vlatković i televizije Pirot da neka od skulptura iz bogate zbirke 1. maja ukrasi neki park u gradu. Mi ćemo naravno pitati čelnike lokalne samouprave da vidimo da li zaista postoji neka njihova inicijativa i da li možemo da računamo da će još neka skulptura doći ovde u neki od parkova u našem gradu. Eto, Boro, toliko ovog jutra sa prelepog trga ovde u centru grada.